Ruža je oduvek bila simbol velikih ljubavi i strasti. Stari Rimljani su znali za njenu lekovitost i verovali su da leči preko 30 bolesti. U savremenoj medicini je nepravedno zapostavljena, a najviše se koristi za čajeve i pravljenje lekova koji potpomažu kod raznih tekoba. A kako se pravi sok od ruže? Recept je veoma jednostavan i ekonomičan, ali ako vam je sok potreban za određenu priliku, morat ćete ranije da počnete da ga pravite. Lakša i zdravija varijanta je da oprane latice potopite u vodu, zatvorite posudu i ostavite je preko noći na tamnom i hladnom mestu. Ujutru ćete procediti sadržaj i sipati u flaši. Ovako napravljen sok ne može dugo da stoji jer ne sadrži šećer ili mutus. Morat ćete da ga zasadite prilikom posluženja i da ga u roku od par dana popijete. Sok od ruže se pravi na sledeći način. Latice dobro operite i stavite ih u količinu koja će ispuniti polovinu tegle. Dodajte 2 limuntusa u vodu i teglu poklopite tacom ili folijom da bi imala vazduha. Ostavite je na sunčanom mestu da odstoji 5 dana, to jest dok voda ne postane rozikasta, a latice sive. Sadržaj iz tegle procedite u drugu posudu. Sipajte ga u flaše i držite na hladnom i tamnom mestu. Ovo je recept za sok, a sirup ćete dobiti ako u proceđeni sadržaj dodate šećer u razmeri 1:1, to jest mora da isti broj litara tečnosti kilograma šećera. Nakon toga, sok mora da odstoji 24 sata da bi se šećer otopio. Naša preporuka je da napravite sok jer u njega možete dodati med ili neki drugi zdraviji zasađivač. Flaše će u frižideru moći da stoje oko 3 meseca, a u zamrzivaču duplo duže. Osim što ima predivan miris, ukus i boju, po narodnoj medicini sok od ruže je lekovit jer jača srce, pomaže u lečenju plućnih bolesti, pročišćava krv, jetru i bubrege, pomaže organizmu da se opusti i umiri, pozitivno deluje na izgled i zdravlje kože, kose i noktiju, otklanja glavobolju, pomaže u lečenju dijareje, reguliše rad organa za varenje, ublažava simptome prehlade i bolnih menstruacija, eliminiše neprijatan zadah iz usta. Sok od ruže je bogat vitaminom A, vitaminom B3, vitaminom C, vitaminom D, vitaminom E, taninom, limunskom, jabučnom i vinskom kiselinom. Kao i sa ostalim namirnicama, ni sa ovim sokom se ne sme preterivati. Dovoljno je dnevno popiti oko pola litra ili 2 čaše sirupa razmaženog vodom. Ruža ne izaziva alergije i nije poznato da uzrokuje nuspojave. Neka vam ovaj prilog posluži kao informacija. O svemu se konsultujte sa svojim lekarom.